10 ljudi šta ima. Moje ime je Dobigluna 61 I evo igramo Tomb Raider. Tomb Raider. Ili kako god. Lepa Lara. Vidim. Nešto sam zaboravio da podesim. Samo malo da ovo smanjim. Pošto je veoma bučno. Neću ja moći da se čujem. Opet je bučno, ali može da prođe. E, ljudi, odlučio sam ovako da vidim da snimam koliko god mogu, znači nemoj da se čudite ako, na primjer, na početku video snimka ne čujete ono 10 ljudi, moj ime je TheBigBro61 i evo snimam novu epizodu i tako to i tako to i tako to, znate. E, nemoj da se začudite ako to ne čujete, pošto ja ću snimam, lupam, sad, na primjer, sad ću da snimam sat i po vremena, pošto toliko mi je ostalo do polaska u školu, pošto idem, moram još u školu da idem. Hvala Bogu, još ova godina... Već sam dobio maturski, već počinjem da ga radim, ali... I zato ću sada snimam dok ne pođem. I onda ću lepo ja u Sony Vegasu da isečem delove i da počnem, tako onda da ih kačim, da ih renderujem, posle da ih kačim i tako. Uplaši me, bre. Jadna Lara, ja vidi. Ne u krug. A, dobro je. Oće. O, ne! Joj.
Aj, mislim, kako baš da se pronađe taj šiljak tu i baš uspravljen. Igra što je dobra, brate, efekti, grafika, zvukovi, kako je dobro. Čekajte, ne nešto može se uzmeti. Ok, torč. New gear. Hold, aha. Čekaj, ovdje nešto se vidi. A, dobro. Ja znam ovu misiju kako se igra. Znam ovu zagonetku. Ovo je bila na demo snimku. Nije ovo. Sam se ponadao da je. Nije ovo, što sam se ja ponadao da je jedna. Da su se možda zamenili. Šalim se, nisu zamenili. Oh my god! Vidite ovaj efekat gore. Što pravi torač, tako i u stvarnosti uvek pravi. Ja ne mogu vjerati kako ovo je ekstra uređe. Evo ga, evo je ta zagonetka, evo je. To ide ovako, trebam da zapalim prvo ove dve. Da. To da digne da spusti ovo. To treba da se nakupi par ovih. Sam trebam da skočim, prvo treba da se nakupi malo. Dobro, ja mislim da se nakupilo. Tako. Yes! Ajmo sad treba, prati se. Ovo trebam da zapalim. I da udarim. Yes. Idemo Lara, fuck. Za ovo već ne znam. To je znam, jeste za ovo i znam. Beži, Laro, trči! Opa! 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 Tako je. Daj, ovi počeo već bude dosada malo. What the fuck?
Me zezaš bre, šta je ovo? Pritisao sam ono na vreme. Ovo je nemoguće, ovo je nerealno. Nerealno. A, trebalo je F da se pritisne, ja pritisao E. Koji sam mozak. O, vidi ovo, zidovi se približavaju. Eš! Tako je! O, desna, leva, desna, de lava, desna, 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 lava, ajmo, brže, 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 lano, brže! Brže, možeš ti to, Luče! To, dobre! Izbjegla si, imamo, vidi se! Desna, leva, desna, leva, desna, lava, desna, lava, ajmo, imamo, brže! Opa, o, šta je sad opet, levo, levo, dobro, ono ne desno je to bilo, šteta. Ajde, brže, idemo, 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 idemo. Možeš ti to, Laro, možeš, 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 to! Lara nam je uspela, Lara nam je uspela. Ha, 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 ha. Lara nam je uspela. Ali krvava sva je. Tomb Raider. Moto ovog Tomb Raidera je Survivor is born. To će, mislim, na kraju da piše Survivor is born, mada... Nisam siguran. Ili u toku snimaka negdje. Mislim da, mislim da će piše na kraju, pošto kad sam gledao jednog lika kako snima, gledao sam zadnju misiju kako igra. Ne bih da ga imenujem sada, pošto lik je stranac, pa neću želim da dobije preglede s mog kanala, naravno. Možda je Srbin, onda bi ga reklamirao. E, da, e, poznati koji snimaju ovo su Day, onaj, Bane Days i FSKPZ. Posjetite ga, to jest posjetite ih. Oni snimaju ovo. Uplaši me, bre. Ovo više priliči horror igrice, koliko ima ovih iznenadnih scena. Tako je, prešla si, lutko. Idemo. Možeš ti to, Laro. Jump! Tako je. Lara Croft is amazing woman. Treba da se penje ovdje na avion. Mogu što ne bi mogu. Opa! Znači ruka mi je E, a F mi je... Opa! F mi je znak uzvika, okej, da znam. Bude nekih iznenadih scena. Da znam. Jump! Opa! E, dobro je. O ne, pada, pada! Pada, ne! Dobro je. Preživo sam. Beži! Dobro je. Lara Croft is amazing! To sam već rekao po 20 puta već u snimku. Vidite kako uređeno ako stavi ruku na kamen i ide. Jo, kako ekstra. Šta je ovdje? Aha, samo space, ok. Opa! Dobro je. Koji bre Sam's pack? Gdje vidite vidiš ovdje pack neki? Aha, to. A Sam! Sam! Sam? Roth? Can anyone hear me? No. Just beep. Okay.
Opa. Meni se bre, vidio. What the fuck, koji je ovo bug? Vidi ovo bug neki. A bolimo. Kuda će nešto da mi sad znači taj bug, nešto. Ćh.